Četvrte večeri 14. Međunarodnog festivala pozorišta Zlatna vila na sceni prva predstava van konkurencije. Romantična komedija o životu i ljubavi, rađena po tekstu američkog pisca Terensa McNellija u režiji Teje Puharić pod nazivom Frenki i Johnny, u izvođenju Slobode Mićalović i Igora Đorđevića. Glavni junaci su dvoje usamljenih sredovječnih ljudi, nesigurna konobarica Frenki i kuvar Johnny, koji je upravo izašao iz zatvora. Njih dvoje za sobom imaju pun gepek frustracija, ali se uprko s tome spajaju i počinju život iz početka. Time ruše stereotip da se sve završava u 40. godinama. U tokom predstave ne možemo ni da naslutimo zašto samo vidimo da ona ima gomilu nekih, uslovno rečeno, frustracija i strahova da bi na kraju saznali da je ona i fizički zlostavljena. Tako da verujem da žene koje su nažalost kroz to prošle mnogo teže daju šansu, drugu šansu ovaj, muškarcu, nego i teže im je da poveruju da baš taj neće više nikada da, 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 da joj naškodi, što emotivno, što fizički. Tako da je njena borba sigurno veće i komplikovanija i veća je navikla a, da živi sama i ona je zapravo zbunjena tim osjećanjem koje se desilo. To, zapravo je zbunjena, zaboravila je da može da je neko voli kako to izgleda i to, ta ljubav je zapravo nju paralisala i onda je posta i onda smo tako napravili da postane možda na momente i histerična i možda malo i agresivna i da opsuje i m, tako smo nekako tražili ali na kraju kada krenu te karte da se otvaraju vide da oboje imaju i te kako neke ožiljke i da i on nije lagano prošao kroz život i da sve to nekako bi mogli jedno drugom da pomognu. Svaka na kraju krajeva dobra čini mi se priča, govorio o ljubavi, o njenom on uglavnom o njenom nedostatku. I koliko je za tu istu ljubav potrebno imati i hrabrost i upustiti se, pogotovo ako imate već ste godine u kojima je ovo na današnja junaka i koji već imaju neke ožiljke i malo su ovo, imali loših iskustava kako sad ponovo upustiti se u nešto što pripada nekim mlađim i luđim godinama. Eto, to je neka tema koja, koju mi obrađujemo i koja čini mi se šalje jednu, jednu lepu poruku da za ljubav nikad nije kasno. Koliko god to patetično zvučalo, to ne znači da nije tačno. Ja stvarno mislim da, da za pravu ljubav ovaj, nikad, nije ta, nikad nije kasno i producent ove ovaj predstave Boris Mišković stalno govori o nekoj svojoj prijateljici koja se zaljubila u, ja mislim, 55 godina, ali se smrtno zaljubila i gledao je kao iz prvog reda kako je to, kako je u stvari strašnije, kako, kako više čovek, da kažem, pod, u žargonu odlepi kad se desi ljubav u tim zrelim godinama. Eto i mi, kako, kako igramo već ovu predstavu, ovo je već neki 90. put, I ovaj i što smo stariji više više radimo za temu same predstave Do danas interesovanje za ovom pozorišnom predstavom nejenjava i za svako izvođenje se traži karta više. Tako je bilo i u Prijedoru.